Razgovaramo sa Anom Jankom, predsednicom teniskog kluba Rudar. Teniski klub Rudar postoji 3 godine, je li tako? Novi je klub. Pa prvo bih vas pitao koliko imate dece i koje su to uglavnom starosne grupe, kojih ima najviše? Da, pa kao što ste rekli, klub postoji tek 3 godine i trenutno imamo i školu tenisa besplatnu za tu decu, za polaznike. Pridružuju se polako, jedan po jedan, ima ih do sada 6, a takmičar imamo 11 trenutno, od narodnog nivoa do onih seniora. O samim rezultatima najbolje će oni da kažu, da, šta je aktualno i to. A vas bih pitao o odnosu sa lokalnom samoupravom, kako, da li imate podršku grada, kako se snalazite u pogledu infrastrukture, leti, zimi i tako? Da, pa grad nam pomaže dosta, znači daje nam, finansiraju nas svake godine i tako. A što se terena tiče, uslovi su zaista, meni se baš sviđaju. Jedino zimi je malo nezgodno zbog grejanja, ali dobro. To je to. Zimi ste u balonu, isto kao i TK Bor, je li tako? Da, da, u balonu, a onda kad se baš minus, onda idemo po školama i tako. Jel ste aktivni, jel uspete da, da li ima dece iz, da li držite časove po školama, da li ste počeli sa tim možda, da bi te mlade, najmlađe doveli u klub? Krenuli su treneri sada pred predškolske godine, pošto ta deca najmlađe u stvari dolaze samo leti, jer su uslovi najbolji. Pa onda sada su krenuli, idemo po školama, radimo besplatne časove, imaju treninge i tako. Dolaze nam i deca, evo dvoje su čak i sa sela, putuju redovno, stižu i tako. Svaka čast, znači da baš vole i da. Imaju entuzijazam. Eto, popričat ćemo i sa njima, hvala vam i puno uspeha novom klubu. Hvala vama što ste došli.